Parka Mind koji zajednički podižu Milanović Inženjering i nemački koncern Siemens. U službi produkcije Šinske industrije Srbije. Na preko 100 hektara Kragujevac će dobiti proizvodnju tramvajskih vozila i vagona, a svečano puštanje u rad hala za aluminijum i čelik otvorit će predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Upravo o ovim detaljima gost u sutrašnjem jutarnjem programu biće Aleksandar Vučić. Bivši gradonačelnik, a sada lider Saveza za Srbiju Dragan Đilas oteo je deo gradske garaže u Požarevačkoj ulici, koju bespravno koristi. Da stvar bude gora, ugrozio je bezbednost stanara, zazidevši protivpožarni izlaz. Gost nacionalnog dnevnika je Goran Vesić. Dobar dan, dobro nam došli. Gospodine Vesiću, kako je Đilas oteo deo gradske garaže? Pa, Draganu Đilasu, bivšem gradonačelniku Beograda, očigledno nije bilo dovoljno što je ostvario promet od 500 miliona evra dok je bio gradonačelnik. Nije mu bilo dovoljno što je svojevremeno oteo Pionirski grad kako bi napravio kuću Velikog brata, već je očigledno morao da otme i garažu koja pripada gradu kako bi tu parkirao svoja privatna vozila. I to je stvar koja traje od 2008. godine od kad je on gradonačelnik i naše službe u Parking Savezu su tek danas otkrile šta se desilo i šta je radio svih ovih godina. I to je, moram da kažem, jedan od najvećih skandala, ne finansijski jer je uzao mnogo više para radeći kao gradonačelnik, sa državnim firmama, prodajući sekunde, već po svojoj beskrupuloznosti i bahatosti. To je sigurno jedan od najvećih skandala koje je napravio kao gradonačelnik grada Beograda. On je stanarsku garažu u Požarevačkoj ulici. Stanarske garaže pripadaju gradu, a koriste i stanari koji žive u tim zgradama i plaćaju neku nadoknadu u parking servisu. U delu te stanarske garaže zazidao je protivpožarni put, napravio je poseban zid, iznajmio je jedno parking mesto, ali taj svoj automobil nikada nije parkirao zajedno sa drugim automobilima, već je u tom zazidanom delu parkirao 4 svoje automobila, 2 koje ima privatno, 2 koje koristi njegovo obezbeđenje, po čemu je inače poseban, pošto prvi put u istoriji Beograda da jedan gradonačelnik je imao obezbeđenje, a to je bio Dragan Đilas, a onda je sa druge strane iz Sinđelićeve ulice otvorio poseban izlaz da tu javnu garažu koristi kao privatnu garažu. I to je trajalo tako 10 godina. Znači, to je po ugovore potpisano u julu mesecu 2008. Znači, 10 godina Dragan Đilas koristi deo gradske garaže, ne plaća za to što koristi, ima otvoren izlaz na potpuno drugu stranu, potpuno bespravno, što je stvarno zaista neverovatno. I 10 godina je zatvorio protivpožarni izlaz i time ugrozio bezbednost i stanara zgrade u kojoj se nalazi garaža i oni koji koriste garažu. Znači, ako postoji veća bahatost, ja ne znam da li je moguće. Da gradonačelnik Beograda, koji je milioner, koji zaista je jedan od najbogatijih Srba, koji je to postao dok je bio na vlasti, nema dovoljno, kako da kažem, obraza da zakupi parking mesto, ako ništa drugo, već mora da zazida deo garaže kako bi je koristio kao privatnu garažu. I to ovaj slučaj na najbolji način pokazuje kako radi Dragan Đilas. Znači, nikada ništa što je državno i što pripada narodu za njega nije bila svetinja, već uvek pokušao da iskoristi za svoj privatni biznis. Tako je oteo kuću Velikog brata, odnosno napravio kuću Velikog brata u Pionirskom gradu, a ovo je očigledno novi skandal, ništa manje od kuće Velikog brata, za koji verujem da će kroz ovo i oni građani Beograda koji još uvek ga podržavaju, to je zaista mali broj, videli smo na prošlim izborima, shvatiti o kakvom je bahatom čoveku reč. Dragan Đilas i njegovi sledbenici govore o poštenju, insistiraju na poštenju, a rade ovakve stvari. Kako to objašnjavate? A oni govore o poštenju upravo zato da bi sakrili od naroda ono što su oni radili. Ja sam malo pre rekao da je Dragan Đilas, prva velika afera za Dragana Đilasa u gradu, bila je vezana za Pionirski grad i kuću Velikog brata. Kada je on oteo prostor koji je bio namenjen deci i omladini, taj prostor pretvorio u kuću Velikog brata, a onda kao gradonačelnik Beograda pravio pare, odnosno doveo prvi reality u Srbiju, to je bio prvi reality Veliki brat, pravio pare na državnoj imovini,
u objektu koji je namenjen deci i omladini, za rekreaciju deca i omladine, to je ta vrsta bahatosti. Da ne pričamo o njegovim drugim aferima, o podzemnim kontejnerima, o bulevaru gde su uzeli 6 miliona evra skuplju ponudu, a da ne pričamo svemu onome što ide u mostu na Adi, koji je najskuplji most u Evropi. Znači, očigledno, on stalno govori o poštenju, ne bi li u stvari sakrio kako se on ponašao dok je bio na vlasti. Zato ovo današnje otkriće sa garažom u Požarevačkoj ulici je posebno značajno, jer na najbolji način pokazuje do koje mere je Dragan Đilas bahat i koliko vodi računa samo u svom interesu i o tome da zaradi. Dragan Đilas, sa druge strane, tvrdi da je država kupila televiziju Prva i O2 od Antene grupe. Da li to zapravo je razočaranost, jer možda on i Dragan Šolak nisu uspeli da ih uključe u njihovu medijsku strategiju? E, baš to pravo. To je jedini razlog koga Dragan Đilas noćas do ranog jutra tvituje, čupa kosu i zajedno sa svojim saborcima kuka nad činjenicom da on nije uspio da kupi TV Prvu i da kupi TVO2 i zbog čega on čitavu noć, mu je to glavna tema, zaboravio i na Kosovo i Metohiju, zaboravio na to da naš narod tamo živi pod sankcijama i da ne može da dođe hrana do našeg naroda, zaboravio je na to šta se dešava u ekonomiji, zaboravio je na to da dolaze stalno nove investicije u Srbiju. Znači, ništa ga ne interesuje od noćas, osim televizije Prva i televizije O2. A ništa ga ne interesuje zato što je upravo medijski monopol način na koji Dragan Đilas vlada. Kada je bio gradonačelnik, njega je pokojna Verica Barać, koja je bila na predsednica Savjeta za borbu protiv korupcije, optuživala i uspela je da nađe dokaze da je vladao putem medijskog monopola. E sada, prodajom sekundi, uticajem na televizije, uticajem na štampane medije, tako je vladao Dragan Đilas. I zato oni, zato se danas žali što su on i njegov partner Šolak izgubili u konkurenciji za kupovinu TV Prve i O2. Izgubili. I zato što oni nisu kupili tu televiziju. I zato on danas, noćas i danas, napada poštene ljude koji su kupili televizije, tvrdeći da su oni kriminalci, u stvari želeći da sakriju svoju medijsku hobotnicu i ono što oni rade u Srbiji. A ono što želim da vam kažem, vi znate dobro da je pre nekoliko meseci jedan dnevni list objavio da Dragan Đilas i Dragan Šolak kupuju TVO2 i TV Prva. I sećate se da su to demantovali, da se pisalo o tome i tako dalje. E, da vam kažem, to je bilo tačno. Oni jesu dali ponudu za kupovinu i TVO2 i TV Prva. I mi za to imamo dokaze. I znamo da su dali ponudu. I ne samo da su dali ponudu, nego su dali više para od Kopernikusa koji je kupio ove dve televizije. Ali Grk, vlasnik te televizije, koji inače došao u zemlju na poziv Dragana Đilasa, kada je Dragan Đilas bio vlast, taj Grk nije htio, očigledno nije hteo da proda njima, jer nije znao kome prodaje. Draganu Đilasu, Šolaku, nije znao da li će moći da dobiju sve dozvole, s obzirom da su već vlasnici jednog kablovskog operatera SBB-a, da su već vlasnici jedne televizije N1. Očigledno nije hteo naprosto da ima posla sa ljudima za koje ne zna se da li mogu uopšte da dobiju saglasnosti da ne bi imali medijski monopol i prodaje onome gde mu je potpuno, onom čoveku gde mu je čista situacija. Prodaje ljudima za koje zna da će nastaviti da razvijaju te televizije. I nije naravno hteo da proda Draganu Šolaku i Draganu Đilasu koji su pod istragama drugim zemljama. I to što su pokušali, izvinjavam se, da urade sa kupovinom TV Prva i TVO2 samo pokazuje kako oni iz medijskog monopola pokušavaju da utiču na ekonomiju i na politiku. Dragan Đilas i Dragan Šolak su kupili u Hrvatskoj TV Nova. To je televizija sa nacionalnom frekvencijom. Pretili su rušenjem Plenkovićevoj vladi ako im ne dozvoli da kupe te dve televizije. Kupili su u Bosni, u Bosni i Hercegovini TV BiH, odnosno Pink BiH. Pa su kupili u Crnoj Gori Pink Montenegro. To su takođe televizije sa nacionalnom frekvencijom. Samo im je nedostajala televizija sa nacionalnom frekvencijom u Srbiji da naprave medijski monopol. U Sloveniji su pokušali da kupe televiziju, ali Slovenija kao i Srbija ih je odbila. U Sloveniji se vode procesi sudski protiv Dragana Šolaka. Protiv Dragana Šolaka i Dragana Đilasa se vode procesi i u Hrvatskoj, i u Sloveniji, i u Bosni i Hercegovini, i u Holandiji i na Malti. Zato što su svuda krše zakone i nigde ne plaćaju poreze. Oni iznose pare na neka egzotična ostrva, odnosno offshore zone i tako radi. I sve te zemlje vode postupke protiv njih. Moram da vas prekinem, imamo još malo vremena, treba mi odgovor. Zato im je trebala, izvinjavam se, zato im je trebala TV Prva
i O2 kako bi zaokružili medijsku monopol. Sa medijskim monopolom imali su nameru da utiču na politiku. Uticanjem na politiku oni u stvari su pokušavaju da se vrate na vlast i to je suština njihove vlasti. Ne interese Đilasa i Šolaka ništa. Ništa ih ne interese. Ni kako živi narod i da li je Kosovo i Metohija u Srbiji i kako žive naši ljudi na Kosovo i Metohiji. Njih interese samo da imaju medijski monopol jer iz toga pokušavaju da osvoje političku vlast. A naučili su da rade tako što su kupovali bez dinara, tako što su SBB su napravili bez dinara, sa svojim ljudima u Telekomu, sa svojim ljudima u državnoj upravi i sada prvi put kad Telekom brani interes svoje kompanije, to znači interes Republike Srbije, jer Republika Srbija vlasnik Telekoma, sada im smeta i Telekom, smeta im svi koji se bore da Srbija ne bude pod njihovim uticajem. Moram da vas pitam i za komentar. Sergej Trifunović je predsjednicu Skupštine Maju Gojković nedavno nazvao fuksom. Prosto kako to komentariš? Pa noćas je nazvao fuksom. I nije to Sergej Trifunović. Sergej Trifunović je samo glasnogovornik Dragana Đilasa i Zorana Lutovca i Vuka Jeremića i onog Veselinovića i svih tih lidera tog opozicionog saveza. Da vam kažem, ja ne znam kako bi se vi osjećali da nekog vašeg neko nazove, znači da vašu sestru ili majku ili nekog neko nazove fuksom. Znači, to što je uradio Sergej Trifunović, to je samo nastavak te njihove bezočne politike u kome su pretili Ani Brnabić da će zaključati sa Crncem u neki reality. Pretili vešanjem predsedniku Vučiću i premijerki Brnabić. To što oni rade, to vređanje ljudi, to je zaista nešto što je najskandaloznije što imamo na političkoj sceni. I znate šta je najstrašnije? Što vi danas nemate ni jednu nevladinu organizaciju, ni jedan medij, ne računam Pink, ni jedan medij koji to osuđuje. Znači, niko se nije pojavio i rekao mi osuđujemo što je nazvao Sergej Trifunović glasnogovornik Dragana Đilasa, što je nazvao Maju Gojković fuksom. Ne samo nazvao fuksom, nego je posle toga napravio novi tweet u kome je rekao da treba da se utvrdi da li je ona uopšte žena. Što je još veća uvreda. I to je zaista skandalozno. Niko nije branio. Znači nije branila ni jedna televizija, ni jedna nevladina organizacija, samo zato što ne pripada njihovoj političkoj opciji. Oni koji ne pripadaju njihovoj političkoj opciji, njima očigledno je sa njihove tačke gledišta dozvoljeno da ih vređaju, da ih tuku, kao što tukli dve vaše koleginice ovde ispred Pinka, da rade, da svako nasilje pozivaju. Pa videli ste juče da se onaj Boško Obradović, taj veliki heroj što je tuko dve žene ovde ispred Pinka, da se pojavio juče u žutom prsluku. To vam je to što i Haradinaj rekao. Srušit ćemo Vučića, evo još koliko ostalo, 10, 13, 12, 15 dana da istekne taj Haradinaj rok. To je ono što oni žele. Nasilje, vređanje ljudi i to. I ta uvreda koju su naneli Maji Gojković je uvreda svim ženama. To je sramota, ali zaista sramota da se danas ni jedna stranka nije pojavila i to osudila. Osudila, kad kažem stranka, mislim na te stranke koje pripade opoziciji, koje podržavaju tog Trifunovića. Ali, nažalost, nije to Trifunović. Da je to Trifunović, onda bismo rekli to je čovek koji je takav kakav je narkoman, svi znamo ko je Trifunović, ali on je glasnogovornik Dragana Đilasa. Iz njegovih usta govore oni. Đilas, Jeremić, Lutovac i svi oni. Gospodine Vesiću, hvala vam što ste bili gost Nacionalnog dnevnika. Novosađanin Đuro Trkolja uhapšen je jer je preko Twittera pretio smrću predsedniku Aleksandru.